Kao i svake godine, tako i ove godine počinjemo sa vakcinacijom pasa protiv bestila. Znači, to je prva akcija koja se radi od decembra, januara i februara. Znači, u tim zimskim mesecima, kada nema drugog posla, mi vakcinišemo pse protiv besnila. Cena vakcinacije i ove godine je ista kao i unazad nekoliko godina, 600 dinara je za pse koji su čipovani, a još 900 dinara je čipovanje, znači 1500 dinara za psa koji nije čipovan. Za sada odaziv je dobar, prošle godine smo imali dosta problema u prigradskim i gradskoj sredini, tako da ćemo ove godine verovatno uz pomoć veterinarske inspekcije i komunalne inspekcije pokušati da obuhvatimo što je veći broj pasa. Sam vlasnik je obavezan da uradi, znači po zakonu je obavezan da uradi i čipovanje psa i vakcinaciju protiv besnila. Žalostno je što puno građana ima kod nas, što zbog finansijskih situacije, što zbog nekih drugih razloga, mada to nije velike par, 1500 dinara koja treba da se odvoji za godinu dana da se vakcinišu, ali morat ćemo da, što kažem, u saradnji sa inspekcijom, komunalnom i veterinarskom, da nateramo te ljude da izvrše svoju obavezu. Recite mi, sada smo pomenuli jednu stranu problema kada su psi u pitanju. Šta sa psima lutalicama? Koliko ste, u kojoj meri je veterinarska klinika uključena u rešavanje tog problema i vi ste neko ko zaista ima dobar broj godina iza sebe u ovom poslu, šta je ključni problem, zbog čega je sve više pasa lutalica na ulicama? Najveći problem što se tiče pasa lutalica su nesavesni građani. Mnogi uzimaju pse, pogotovo dok su manji 2-3 meseca, da bi se njihova deca igrala kada odraste taj pas, kad treba da se ili steriliše, ili dođu u estrus, pa da se rađaju mali, onda tu nastanu problemi. Deca su se naigrala, roditelji nisu ili u mogućnosti, ili nemaju vreme da posvete dovoljno pažnju psu i onda je najlakše pustiti ga. I onda tu nastaju problem. Mi izvrsno sarađujemo sa komunalcem i pokušavamo što više pasa da sklonimo sa ulice, ali taj broj je prevelik, postoji azil za izgubljene pse i on je prepun svakim danom, sve više i više ih ima. Problem su i novčana sredstva, komunalac ne može da obezbedi dovoljno hrane da ne hrani te pse, a nema ni dovoljno mesta. U saradnji sa Tigrom, oni su obezbedili veliku količinu hrane i tom hranom hrane te pse, ali opet naglašavam, to nije problem. Znači, problem je vlasnika psa, ne može on da pusti psa na ulicu i kao da nije bio njihov. Mi ih hvatamo, ali ima puno čopora koji je jako teško hvatati. Prošle godine, ili mislim pre prošle godine, nabavili smo pušku za uspavljivanje, s kojom smo baš dosta psa koji su pokazivali agresivnost shvatali, sterilisali smo ih i onda ih vodimo u azil. Posle određenog vremena, pošto je azil prepun, ponovo se pustaju na ulicu, obeleženi su ušnom markicom, grad nije toliko bogat, Srbija nije toliko bogata da reši taj problem, tako da i u dalje budućnosti to će biti jedan veliki problem. Jedini spas je, znači, apelovati na građane da ne pustaju pse na ulicu koji posle pokazuju agresivnost, grad je dosta para potrošio i zbog ujeda tih pasa lutalica grad je obavezan da plati posle toga. Znači, samo rešenje je da vlasnici budu malo privrženi svojim ljubimcima, da vode više njih o njima računa. Nisu to velike sredstva, pas ne jede puno, pogotovo to je više reč o malim psima, sitnih rasa, čija bishrana nije toliko skupa.